Naša ekipa vredna je na terenu. Ceco, dobro jutro, dobar dan još jedan put. I dalje kiša pada. Kakva je situacija u našem glavnom gradu? Da, dobro jutro, dobar dan još jednom. I dalje kiša pada i baš ona nas je natrala i da uđemo u zatvoreni prostor, u četiri zida, divan je ambijent. Neću da vam kažem koji je prostor u pitanju, ali ću da vam kažem da je sa nama ovog jutra Adrina Pešić i naravno uvek kad je ona sa nama u društvu dešava se nešto lepo, je li tako Adrina? Dobro jutro. Uvek se dešava balet. Uvek balet pa i moda, tako da eto veće balete i mode, zato smo se i mi ovako sastale, jel, ovog kišnog jutra, da nam bude lepše i prijatnije, da popijemo kafu i da vam najavimo upravo ono što će se dešavati ovde blizu, a to je Komban dvorana. Nadam se da će da stane kiša, tako bar kažu meteorolozi. Ali eto i da bude lepše raspoloženje, dođite, ulaz je otvoren, znači večeras od 18.30, odnosno ulaz je slobodan, pazite, ponesete obavezno masku i broj je, naravno, posetilaca je ograničen. Ja ću malo da razgovaram sa nekim od mojih gostiju, a to će da budu Danijela Boračeva, koja će predstaviti svoju knjigu, to je Zdravo ishrani, koja je dobra za manekenka, ali isto tako odlična i za balerine. Tu će biti Simonida Milojković, zatim Vesna Devinča, Suzana Mančić, Marko Simičić iz Kao benda, da malo kaže kako je to na estradi, odnosno koliko je njima pevačima pokret važan, koliko sve više u spotovima ima balerina, što mene posebno raduje i posebno mi se sviđa. Tu će biti i grupa Sanja Dirio, oni će malo nešto da nam odsviraju, da malo to obojimo naravno i sa muzikom, a gošće će mi biti, što se posebno radujem, učenice pripremnog razreda Baletske škole Ljuda Viča, koje će da vam odigraju par numera. Jedna od numera će biti i kineska igra iz čuvenog baleta Krcko Orašić, što je onako, kako bih rekla, jedan lep prostor u Komban dvorani gde malo pričamo i gde ćemo malo pričati o baletu, gde ćemo malo uživati u modi, to da kažem, jer će svoje modele predstaviti Miroslav Pučijašević, to su onako elegantni modeli, a tu će biti i Evin Pešić, čiji su modeli onako, kako bih rekla, onako opuštanije, onako svakodnevno možete da ih ponesete, ali mogu da budu i da se uz njih onako ponesu i patike i neke štikle, zašto da ne. Zavisi kako volite. Jeste, tako da, eto, znači od 18.30 i ja se radujem i onako već razmišljam o tome kada ću i gde ću da obeležim, odnosno znam gde ću, 10 godina večeri baleta i mode bih voljela da obeležim na maloj sceni Narodnog pozorišta Raša Plavović u mojoj matičnoj kući, ali mislim da će to da bude sledeća godina i svi se nadamo da će ta 2022. da nam bude mnogo lepša od ove. Hajde da sačekamo 2022. Evo, tu nam je blizu nekako i ovo vreme, što kažu da je niža temperatura, možda je bio i sneg. Ali hajde, nećemo sad da zovemo sneg, neka za drugi put. Joj, lepše sneg nego kiša. Istina, i to je tačno. Negde na planini, ne baš u gradu, da bude onako malo i blata. Da pozovemo još jednom, znači u koliko sati? 18.30, znači Komban dvorana. Da ponesu maske. Obavezno, mislim da to već više manje znamo, ali nije na odmah da ponovimo, znači u zatvornom prostoru se već nose maske, znači dođete da uživamo malo u priči o baletu, malo o modi, malo u igri, tako da u svakom slučaju eto ja jedva čekam i da ovo malo tumuran dan onako bude lep, prijatan i onako sa nekom pozitivnom energijom, a kada se priča uvek eto i kada ima mode i kada ima muzike, mislim da je to pravi onako pun pogled. Hvala Drina mnogo. Hvala i tebi. Dođite, uživajte u baletu i modi. Studio!